kao što je pre bila nacistička Nemačka i Ante Pavelić, tako će da bude NATO pakt i Slavko Perović. Tako će da bude Srbima u Crnoj Gori, ako se ne prizovu pameti. Znači, oni treba se mole Bogu da Milo Đukanović ostane na vlasti. Pitao bih Miroljuba, da li mu je bar malo žao srpskog naroda i srpskih manastira u Crnoj Gori? Te manastire gradili su Sveti Sava i Stefan Nemanja, ti manastiri su stari i do 800 i više godina, u tim manastirima se nalaze čudotvorne mošti svetitelja. I sada kada Milo i njegovi psi skoče, da naše svetinje daju satanistima Mirašu i njegovoj lažnoj crkvi, Miroljub ima, šta Miroljub ima reći o tome? Vidi li on da je Crna Gora postala nova NDH za Srbe? Vidi li kako su, kako on kaže, buzdovani i polupani Montenegrini zadojeni mržnjom prema Srbima, prema svom narodu? To je prvo pitanje, ima ih više. Da li vam je žao? Vidi, prijatelju, te crkve i manastiri koji postoje u Crnoj Gori, kao i na Kosovu, koje je zidao i pravio Sveti Sava i drugi ljudi u to vreme, to su bile crkve i manastiri koji su zidane i pravljene kao srpske škole. Tu su se ljudi učili pismenosti, čitali su Sveto pismo. Tu su bile radionice gde su deca dolazili i odrasli da se uče najrazličitim veštinama koje su ih osposobljavale da mogu da žive, da rade i da se od toga izdržavaju. Znači, učili su dve najvažnije stvari u tim crkvama i manastirima. Učili su se moralu, tako što su učili da čitaju i pišu i da čitaju Sveto pismo. I od svojih nastavnika i tu učitelja su učili o moralu i duhovnosti, učili su istoriju, nefalsifikovanu. I učili su da rade. To su dve najvažnije stvari u životu koje treba jedan čovjek da nauči. Moral, znači Bog, Sveto pismo i da se uči da radi. Današnje crkve i manastiri više nemaju tu funkciju. Mi sad možemo kažemo komunisti su to uradili, ovo, ono i tako dalje. Znači uvek je neko drugi kriv. Ono što mi imamo, da danas crkva je prepustila sekularcima, ateistima, satanistima, da se oni bave sistemom obrazovanja, dece. I ti danas imaš obavezno satanističko obrazovanje. Obavezno. Crkva nema više obrazovanja. Ima tamo neku svoju bogosloviju da se uče da budu sveštenici. I imaš bogoslovski fakultet. Ali oni uopšte nisu obučeni da obučavaju druge ljude i da crkva vodi školu kao što je bilo u vreme Svetog Save. Znači, nekada su crkve i manastiri bili vrlo bitni i ugodni pred Bogom i su služili za približavanje dece i naroda Bogu. Crkva je izgubila tu funkciju. Mi sad možemo kažemo krivi komunisti. Razumeš? Mi uvek možemo kažemo neko drugi je kriv. Kriv je Pavelić što je ubijeno milion Srba ili više od milion u NDH. Pa taj Pavelić je postojao pre Drugog svetskog rata. Što Srbi njega nisu likvidirali? Što Srbi njega nisu likvidirali te ustaše? Zašto? Zato što su bili tunjavi. I onda je ovaj ojačao, uz pomoć spoljnog faktora, došao i likvidirao Srbe. To je isto, prijatelju, kao kad ti ne čistiš svoju kuću od buba i od prljavštine i onda te bube te pojedu, razumeš, uđu ti u kožu, postaneš šugav, postaneš bolestan, postaneš ovo i onda su bube krive. Tako da ovo što se dešava u Crnoj Gori je jednostavna posledica moralne propasti srpskog naroda. Mi možemo kažemo smo mi bolji nego drugi narodi u Evropi. Kakav je to kompliment? Si ti upoređuješ sa nekim razvaljenim narodima koji nemaju nikav osjećaj za moral, koji su totalno prsli. Ima tu nekih naroda koji nisu totalno prsli. Ima među Hrvatima puno ljudi koji, iako je Hrvatsko u Evropskoj uniji, nisu oni skroz prsli. I među Rumunima i među Bugarima koji su u Evropskoj uniji. Ima ljudi s koji nisu, jer nisu, kod njih ne postoji ta evropska demokratija dugo. Imaš i među Italijanima, iako je tamo katolička crkva najjača. Znači, to što se dešava u Crnoj Gori je jednostavna posledica propasti. Te su crkve nekada služile narodu za edukaciju i zato je srpski narod i opstao, zahvaljujući toj jakoj crkvi, koja je bila duhovni vođa naroda. Kada je crkva prestala da bude duhovni vođa naroda, kad su duhovne stvari preuzeli satanisti i sekularci,
koji preko svojih medija kidaju, crkva nema nijedan svoj medij, ima neke lokalne radiostanice i neku internet televiziju. A Rimska crkva kontroliše sve medije, maltene. I kida, i radi svoj posao. Razumeš? A mi nema, naša crkva nema. I posljedica toga je, kad crkva propadne, onda propadne narod, i onda posljedica i crkva gasi, kao u Makedoniji. Pa da si šta je bila Makedonija nekad? To je bio centar srpskih junaka. Ovo što sve pričate je bilo svuda, u svakom delu Srbije. A u svakom delu srpske teritorije, pa znaš ti šta je Dalmacija? Znaš ti kakvi su junaci bili u Splitu, u Šibeniku, u Zadru? To su bili, kakvi su to bili srpski junaci, intelektualci i tako dalje? Pa ti si za vreme Drugog svjetskog rata imao u Dubrovniku četničke jedinice koje su okupljali intelektualci i koji su to vodili. U Splitu takođe. Za vreme Drugog svjetskog rata. U Makedoniji. Pa sedište Dušanovog carstva je bilo u Skoplju. Skoplju je bio glavni grad Dušanovog carstva. Znaš ti kakvi su junaci bili u periodu druga polovina 19. veka i početak 20. veka? Najveći srpski junaci, najveći četnički vitezovi su ti bili iz Makedonije. Najveći. I posle zbog moralne propasti, razumeš, a glavni propast je bila posle Drugog svjetskog rata, to je bilo razvaljivanje između dva svjetska rata. Posljedica je bila da su uzjahali komunisti, a državni udar koji je doveo komuniste, koji će dovesti komuniste na vlast, je predvodio patrijarh srpski Gavrilo Dožić. On je huškao 27. marta i pozivao, razumeš, na ustanak protiv vlasti, i desio se 27. marta. Kao što maltene Amfilohije poziva otvoreno, sve najgore govori o predsjedniku Srbije i tako dalje, koji se glavni bori za srpski interes, koji glavni bore za srpski interes. Sve kontra. I onda, znači, imaš jednostavno moralnu dekadenciju. Mislim, meni je žao zbog toga što se dešava u Crnoj Gori. Ali, šta ja mogu kad neko puši cigare, da ja sad njega žalim što on umire od raka pluća? A da mu ja kažem, nemoj bato da pušiš, on će da kaže, ti si sektaš. Bolje ništa da ne kaže. Bolje ništa. A to da Milo otima crkve, Milo uopšte ne otima crkve. Milo samo hoće da sačuva, da ostane na vlasti, u demokratiji, i on je u tome najveći stručnjak, on 30 godina na vlasti. Koji čovjek je 30 godina na vlasti u demokratiji? Nijedan. Znači, stručnjak, pametan čovjek za te demokratske stvari. Oženio se iz dobre familije, njegova žena je iz mog plemena, iz Kuče. Njegova žena se Lidija Kuče zove. Znači, on se oženio iz dobre familije. Razumeš? Svom sinu dao ime po svom djedu koji je bio četnički komandant. Ali u ovom ludom svetu, da bi preživeo, on mora da se prilagođava. Kraj priče. I on ne otim, nije taj zakon donet zato što Milo nešto ima protiv Srpske crkve. Milo Đukanović, ja tvrdim, nema ništa protiv Srpske crkve. Njega to ne interesuje. Njega ne interesuje crkva, sve on bavi time. On se bavi nekim drugim stvarima praktičnim za život. Ali jednostavno u ovom svetu postoje neke sile koje su mu rekle, vidi ba to, taka i taka stvar. Srbi kontriraju celom svetu, Srbi kontriraju Evropskoj uniji, oni Rusi, razumeš, su mimo Evropske unije, neće da budu u dobrim odnosima sa Vatikanom. Vatikan je glavni gazda na planeti Zemlji, nije Amerika, Amerika je samo siledžija, ali glavna sila je duhovna sila, Vatikan, i Amerika drhti pred Vatikanom. Jednostavno, Milo, da bi ostao na vlasti, mora da uradi ono što se od njega očekuje, a to od njega očekuje Vatikan. Znači, stvari su jasne kao dan. Vatikan preko Evropske unije, Vatikan je u pozdini, a ovamo je Evropska unija. Ti kad pogledaš ko je vlasnik zemlje u Evropskoj uniji, puteva, elektrodistribucije, ko su ljudi na najodgovornijim funkcijama u Evropskoj uniji, to sve kontroliše Rimska crkva. Najmanje 70%. 70% najmanje. Ljudi koji su na vlasti, koji su na odgovornim funkcijama, to su sve članovi nekih tajnih društava jezuitskih, rimokatoličkih. Znači, katolička crkva ima za cilj da obnovi Rimsko carstvo, i oni na tome rade, i oni su formirali Evropsku uniju. I oni u pozadini funkcionišu. I ti kad vidiš protiv koga oni ratuju protiv Rusije i ratuju protiv Srbije, zato što Ruska i Srpska crkva udaraju kontru Vatikanu, neće da budu pokorni. I to nije od juče,
To je viševekovni sukob. Kad je u 12. veku trebala da se formira Firentinska unija, kad su Turci dolazili, ja sam o tome pričao, trebala se formira unija svih hrišćana. Srpski patrijarh nije došao i propala Firentinska unija. I Srbi su označeni, a oni Ruse gledaju kao male Srbe, jer ruski car je bio pokrovitelj pravoslavlja, tako da Milo ništa ne otima prijatelju. On jednostavno mora da odradi posao kao što mora onaj žandarm da ide da obezbeđuje gej paradu. Kraj priče. Ne, to mu je naređeno i on to mora da uradi. Ako nećeš ti, uradit će neko drugi. Nećeš da obezbeđuješ gej paradu. Vrate, zaposlit ćemo, gledaj koliko njih hoće da se zaposli. Milo Đukanović zna kako sistem funkcioniše, zna da u ovom svetu nema pravde, da nema morala, ti možeš u okviru svoje porodice da se baviš moralnim pitanjima. Meni su mnogi ljudi u Crnoj Gori rekli, kad su imali nekih problema zdravstvenih, ovo, ono, došli kod Mila, Milo, treba nam 2-3 hiljade evra za lečenje tamo, Milo, izvoli bata. Milo je mnogima pomogao, razumeš, koji su došli i zamolili ga za pomoć. Milo pomaže tamo gde može. Ti imaš tamo u ovoj crkvi Hrista Spasa, u centru Podgorice, imaš Milovu sliku, brate, tamo kao freska. Je li on tu donirao? Očigledno. Što bi stavili njegovu sliku? Njegova slika tamo među onim svecima, ovo slika Mila, Milova. Znači, on pomaže gde može, ali postoje pravila igre u ovom svetu. I ništa Milo ne otima. Milo samo hoće da ostane, da sačuva sebe, svoju porodicu i tako dalje u svetu krokodila. Znači, Srbi su remetilački faktor za najjače sile ovoga sveta, odnosno za najjaču silu. I to, šta sad ti tu? Razumeš? Neko drugi, kad ti nećeš da se povežeš sa Bogom, neko ti drugi kroji sudbinu. I sad ti optužeš Mila. Razumeš, Milo čovek, ili te dira nešto, ne dira te. On mora da radi svoj posao ko što onaj tamo policajac mora da radi svoj posao. Ti kad si u sistemu, tebi sistem određuje šta moraš da radiš. Bato, kraj priče. Zato ja kažem, nemoj da si deo sistema. Izađi iz sistema i pravi ti svoj paralelni sistem ako si pametan. A ti da budeš u sistemu koji je korumpiran, kojeg vode belosvetski satanisti, da tražiš pravdu. Pa to je iluzorno, razumeš? To je toliko glupo da je to nevjerojatno. Da ti u okviru demokratije tražiš pravdu. Nema pravde, bato. Ima zakon sile. Završena priča, ali ne možeš ti to da objasniš supioglavcima koji hoće u okviru demokratije da isteraju pravdu. U svetu u kojem nema pravde. Ako hoćeš pravdu, idi, brate, u planinu, u šumu, na selo, gde nema ljudi. Da neće niko da te napada, jer nema šta da ti ukrade. Ko će dođe, brate, na Staru planinu ili na Radan planinu ili na Komove da te pljačka, da te krade? Neće niko te dira. Ko dira vukove i medvede i lisice i orlove? Ne dira ih niko. Razumeš? Ko može da dira? Mogu da diraju ljudi, jer ljudi jedino prave probleme. Vuk neće napadne čoveka. Kad si čuo da je vuk napao čoveka? Nema. Vuk neće da te napadne. Razumeš? Tako da, prijatelju, postoje pravila igre u ovome svetu. Ako to ne razumeš, onda ćeš da postavljaš 1000 glupih pitanja i da druge ljude optužeš za svoju nesreću. Osobina lenjih i teološki nepismenih ljudi je da stradaju i da druge optužuju za svoje stradanje. E, to su ti verski i politički lideri Srba u danas u Crnoj Gori. Kako piše u Bibliji, slepci vode slepce. To je moje mišljenje. Oni mogu se ljutiti koliko hoćeš. Znači, može situacija da se promeni, ali oni neće se menjati. Oni su isto koji Jevreji u prvom veku. Razumem, dođe Isus, kaže im ljudi, pa može problem da se reši brzo. Ali treba se dovedete u red. Razumeš, to je, vrate, ko... A oni očekuju da ih on digne, da on podigne ustanak i da on predvodi ustanak i da protera Rimljane. Pa ja sam, kaže Bog, kaže Isus, pa ja sam doveo Rimljane, razumeš, da vas šibaju, da se dovedete u red, kad nećete mene da slušate. Tako da ljudi, Srbi u Crnoj Gori, da su pametni, kao što nisu, oni bi trebali da se mole Bogu da na vlasti u Crnoj Gori ostane Milo Đukanović. Jer ako budu radili ovo što rade, kako rade, Bog će tog Mila Đukanovića da penzioniše, ili će ga pošalje negde u Rim ili negde ovo, pa će da dovede na vlast u Crnoj Gori i ima da dovede Slavka Perovića sa Cetinja. Razumeš? I da dovede onog Željka Ivanovića, direktora Vijesti.
I ove druge, razumeš, ove ostrašćene šupljoglavce. Pa će stvarno da bude NDH. Pa će stvarno da bude NDH. Onda će stvarno da bude NATO pakt, kao što su tamo bili Ante Pavlić i nacisti, tako će da bude ovde, kao što je pre bila nacistička Nemačka i Ante Pavlić, tako će da bude NATO pakt i Slavko Perović. Tako će da bude Srbima u Crnoj Gori, ako se ne prizovu pameti. Znači, oni treba se mole Bogu da Milo Đukanović ostane na vlasti. Jer Milo Đukanović je imao svoje nedostatke i mane, on je čovjek pragmatičan. Ali on neće nikoga da ubije i da pravi konclogor i tako dalje. On mora da odradi tu neke poslove zato da bi ostao na vlasti, da bi sačuo svoju porodicu. Čovjek jednostavno zna kako funkcioniše ovaj svet demokratski. Razumeš? Pa ne bi on bio 30 godina na vlasti da ne zna kako sistem funkcioniše. Ali ne možeš ti ljudima koji su odvojeni od Boga da objasniš biblijsku zapovest poštuju vlast. Nećeš da poštuješ vlast. Važi bato, sad će Bog da skloni Mila Đukanović i dolazi ti Slavko Perović sa Cetinja. Kad ti dođu oni koljači, brate, s Cetinja oni. Razumiješ, oni iz Bajica oni. Predvođeni Mirašom Dedejićem. Evo sad je Miraš Dedejić bio, dao intervju za neku hrvatsku televiziju, neka emisija, ne znam kako zove, Bljesak ili tako nešto. I posle toga se slikao sa nekim ustašama iz HOS-a i ovo i slikao se Baja. Tako da sutra, bato, kad ti dođe na vlast Miraš Dedejić, pa kad pozove ustaše da, iz Hrvatske da dođu. Češ da vidiš. Razumeš? Češ šta će se desi? Ima da plačeš za Milo, koga sad psuješ. A ti ako hoćeš da bude neki bolji nego Milo, dovodite se u red, povezujte se s Bogom, pa kad se pojavi neki pametniji i sposobni od Mila, vrlo lako će Bog da ga postavi. Znači, pusti nek Bog radi svoj posao, a ti radi svoj posao. Bog postavlja svaku vlast i Milo polaže račune Bogu, a ne polaže ljudima u Crnoj Gori. On radi svoj posao najbolje što može, u uslovima koji su vrlo nepovoljni. Ne, ja uopšte ne branim Mila Đukanovića, ja ti pričam kako sistem funkcioniš. Ja samo, ali ne možeš ti to ljudima koji ne znaju kako sistem funkcioniš. To su teološki nepismeni ljudi. To je koliko bi ja došao kod automehaničara, razumeš, u Leskovac, ne znam, kod Gillette ili kod Igora, i rekao da ja njemu objašnjam šta onda radi s mojim autom. Ja ne znam kako sistem funkcioniše, mogu da poslušam čoveka koji je pametniji. Ako hoćeš da budeš pametan, čitaj Sveto pismo. Nećeš čitaš Sveto pismo, imaš ove, razumeš, filozofe, stručnjake, izvoli, slušaj, pa da vidimo kako ćeš da popriš svoj auto i kako će da ti bude država i kako će ti bude narod i šta će da ti bude. Znači, Amfilohije, da je pametan, treba da krene da otvara srpske škole. On treba se bavi i da poštuje vlast. I da se poveže sa Aleksandrom Vučićem, da Aleksandar Vučić posavetuje šta treba da radi. Idealno bi bilo da, mislim, to je opcija A, opcija B, da Amfilohije ode kod Mila Đukanovića, s njim dogovori sastanak. Kaže, vidi Milo, ja znam kako stvari stoje, znam da si ti pod pritiskom iz ovaj zakon, ja znam da ti nisi ti ovaj zakon doneo, nego jednostavno neko spolja to diriguje. Šta ti predlaže, šta bi bilo najbolje? I onda da popriča sa Milom, i da popriča sa Aleksandrom Vučićem. Tako bi ja uradio da sam mesto Amfilohije. I da vidiš u tom trenutku, tako bi radio Vojvoda Drekale. Znam Amfilohije koji je Vojvoda Drekale. Najveći diplomata u Crnoj Gori. Možda svih vremena. I onda, bato, doneseš odluke. A ova kuknjava, od toga vajde nema. Miroljub reče...